Evo smo na radnom zadatku, što kažu. Ne znam da vi radite i da li radite uopšte, a meni je radno mesto evo tu. Tako je. Ako to tako može da se kaže. Inače, stvarno ne shvatam ovo kao neki posao. Ovo više shvatam kao priliku da se družimo, da pričamo, vi da učestvujete u našim razgovorima. I evo da zato pozdravim gospodina Prvoslava Davinića. Drago mi je. Karijernog diplomatu, čovjeka koji nas je dugi niz, da ne kažem decenijima, reprezentovao u palati tamo, kako se zove? U Ujedinjenih nacija. Na East Riveru. Na East Riveru. E pa, ajde sad, jel vam nedostaje to? A iskreno? Pomalo i nedostaje, ali ja dosta često idem. Evo, pre 10 dana sam se vratio iz Njujorka, bio sam tamo u nacijama, razgovarao sa prijateljima, ali razgovarao i sa prijateljima Amerikancima o onome šta se tamo sada dešava. Šta se tamo sada dešava? Predizborna kampanja za predsjednika SAD i to je izuzetno interesantno. Ali zbunjujuće za one koji ne poznaju američku situaciju, inače za nas, i ja tu ubrajam naravno i sebe, jer sam tamo bio, kako vi rekao ste, 2,5 decenije, u Ujedinjenim nacijama, pa sam upoznao malo i kako taj sistem američki radi. Kako dišu, stvari su dosta jasne. I imamo sada jednu predsjedničku trku gdje se pojavio čovjek nekonvencionalan, a to je Donald Trump, koji je poznat javnosti, ali ne kao političar, nego kao biznismen, koji je uneo nešto novo u tu predizbornu kampanju i zakovitlo prašinu, tako da kažem, jer su sad mnogi iznenađeni njegovim uspehom. E sad, ajde ovako, da napravimo jednu paralelu. Da li može to da se poredi sa bumom koje je u svoje vreme napravio Karić, čuvenom svojom zelenom salatom i, boga mi, ozbiljno uzeo 18% biračkog tela na glasanju. Nešto novo se dogodilo. Koliko narod sada jednostavno očekuje da se nešto drugačije desi, da bi se nekako probudili iz neke letargije, da bi se nekako krenuli da se aktiviraju u tom smislu. Pa, to je upravo to. Koliko se oni razlikuju od nas u tome? Pa ne razlikuju se. Narod je narod, hoće da živi bolje. Kad ne živi bolje, on traži druga rešenja. Moram da kažem da američki ekonomski sistem, privredni sistem, iako je još uvek najjači na svetu, iako je standard života još uvek, pa jeste, Kinezi ga dostižu i tu se vodi debata ko je jači. U svakom slučaju, čini mi se, ako Amerika nešto ne uradi, da će za kratko vreme Kina da ih pregazi ekonomski, naravno. Ja se plašim to kad kažete, ako Amerika nešto ne uradi, Amerika ono što zna da radi, to nije baš tako zgodno. Pa nije tako zgodno, međutim, pokazalo se, iskreno rečeno, da taj sistem neoliberalnog kapitalizma ne funkcioniše najbolje u ovim novim međunarodnim uslovima, gde više ne možete da vršite, kako bih rekao, eksploataciju, da upotrebim te stare poznate izraze, prirodnih resursa iz trećeg sveta i da na taj način omogućavate bolji razvoj vaše privrede. Sad, šta se tamo dešava? Standard je doveden u pitanje, prihodi nisu tako veliki, iako kažem su bolji, i narod je počeo da osjeća teškoće ekonomskog života. Pa počeo je da osjeća i počeo je da traži neku drugu alternativu. Tome su dosta doprinele i ove situacije i skandali, da ih tako nazovem, sa bankama, sa finansijskim centrima moći koji su, znamo za one planove, piramide i tako dalje, tu su bile involvirane i veoma poznate banke, finansijski centri moći, i oni su dosta ugrozili stabilnost Amerike i narod se okrenuo prema njima i jedno se i ne voli. Šta je sada popularnost Trumpova? Trump je upravo zaigrao na tu kartu. Mi moramo da reformišemo finansijske centre moći, ne mogu oni više da upravljaju Amerikom na neodgovoran način, i to se dopalo ljudima. U početku to je bilo na izvestan način zabavno za sve, uključujući i republikance. Međutim, kada je njegov ta platforma počela da postaje popularna u širem krugu ljudi, oni su shvatili da u suštini takav Trumpov pristup budućoj Americi, kako on iz ovog ugla predviđa i hoće da izgradi, nije ono za što republikanci se zalažu. I sad su oni počeli, oni okoreli, a republikanci sad sami sa sobom i traže alternative. Međutim, ovaj je dosta, kako bih rekao, uzleteo. Da je sada dosta teško. Noćas, juče su bili ti izbori u nekoliko tih država, još nemamo vesti. Što je elektronski još uvijek? Jeste,
Ne, pa to su oni, da, glasanje na tim biračkim mestima ovih, kako bih rekao, građana koji pripadaju demokratskoj ili republikanskoj partiji. Sad ćemo videti ko je tu prelomio. Ali mislim da je ta Trumpova platforma vrlo interesantna i da privlači pažnju. Mm-hmm. Ali bih odmah, bez ulaženja, ako želite, ja bih nešto rekao, ja sam se vratio... I sve da kažem samo što sad u ovom trenutku želim. Ajde. Stavimo tačku i zapetu, ono tamo kad svetli, to znači da neko želi da se uključi u program. Odlično, ajde. Ajde, da vas čujemo, tako je. Izvolite. Dobar dan, želim pozdrav obojici. Tačka i zapeta. Prvo, Slave, ajdemo se osvrnuti na nešto, pa ne tako skoro. Kako ste vi prošli, koliko ste vi oštećeni kao osoba nakon onog čuvenog satelita Izrael sporazuma i tako, kao diplomata od karijere UN, šta je tu u stvari, možda vam je neugodno pitanje bilo i da li i sada pripadate nekoj stranci? Ajdemo to mi je prošli put promaklo, nisam vas stigao pitati. Ajmo mi to, pa ćemo mi poslije Trumpa i to da čujemo vas. Ajde prvo ovo, pa poslije Trump. Ja mislim da po glasu da... Gospodin Peđa iz Banja Luke. A Peđa iz Banja Luke, dobro, možda se i znao, možda se ne znao. Ne, uopšte mi nije neprijatno. Mislim, treba da bude neprijatno tužilaštvo koje vodi taj postupak već 5 godina, a zasniva tu tužbu na presudi arbitražnog suda koja je dodelila neku oštetu izraelskoj strani. Međutim, oni 5 godina nisu u stanju da dostave sudu tu presudu iz koje bi se videlo zašto je ta presuda doneta i na osnovu kojih argumenata. I ja na sudu stalno tvrdim kad se vidi ta presuda, onda ćemo tačno ustanoviti... A ne vidi se. A još se ne vidi. Tako da je to na izvestan način zaista jedan čudan slučaj. Tuže vas 5 godina, a ne dostavljaju ključnu dokumentaciju. Međutim, moram da vam kažem, tu je stvar principa. Ja tu dokumentaciju imam i ja mogu da je dostavim sudu. Ali ako te sudi, ako te tužilaštvo goni za krivično delo i poziva se na jedan dokument, pa onda je valjda ono dužno da ga dostavi. Ja ću ga u datom trenutku dostaviti, iz koga će se naravno sve to videti. Ja sam imao nameru, da budem vrlo iskren, da to dostavim i medijima i da oni to onda objasne, da analiziraju i da vide komopanci, komobojci, jesam li ja tu kriv ili nisam. Međutim, upozoren sam da je na zahtev tužilaštva taj proces zatvoren za javnost. Aha, jer se radi u tom delu? U celokupnu, tako da nema prisustva medija i mediji ne znaju zapravo šta se dešava. Neću da idem preko toga što mogu da kažem. Suđenje je zatvoreno, ne mogu podaci da se iznose, ali jednoga dana će se morati da iznose. Tako da, ono što ja od toga trpim jeste činjenica da se taj postupak vodi 5 godina, da još uvijek ljudi, evo pre nekoliko dana u 6. sudskom postupku koji su neki političari bivši pokrenuli protiv mene, oslobođen sam. To sam gledao i to sam vidio. Jeste, oslobođen sam, znači 6. uzastopno. Međutim, komentar čitalaca je, pa dobro, to su zapadne sile uticale na oslobađajuću presudu, a šta je sa satelitom? I sad, ja bih vrlo rado rekao šta je sa satelitom. Ali, ja bih vrlo rado rekao... Ćemo sačekati. Ali ćemo sačekati. Tako da mi je žao, taj postupak se vodi. Nadam se da će se završiti uskoro. Kad se završi, bit će pun iznenađenja, jer ta presuda zaista vrlo jasno i kategorično objašnjava zašto i zbog koga i zbog čega je ta naknada Izraelcima plaćena, ali nije ni ona plaćena u onom iznosu o kome se u toj presudi priča, jer je postignut trgovinski sporazum između dve strane, mi smo dobili robu, oni su dobili pare i na tome se stvar završila, samo se nije završila za mene, još. Ali, moram se da vas pitam, diplomata ste od ugleda. Jeste. I šta kažu ti vaši prijatelji? Pa... To je definitivno tako, možemo misliti ovako ili onako. Što kaže vaši prijatelji, vaši kolege, baš upravo recimo u Americi, u inostranstvu, kako gledaju, je li vam najprijatno kad ih sretnete pa vas pitaju, radno vas pitaju šta je to prvo slavio ili ne pitaju se prave? Pa ne znaju, oni tačno znaju i onda kad sam se sad video sa njima tamo... Pa nije zgodno kada se vodi 5 godina proces. Oni pitaju u koliko slučaja si još oslobođen umeđu vremenu dok se nismo videli. Pa ja im to objasnim. Znaju oni tačno o čemu se radi. Na kraju krajeva to nije nikakva tajna. Znaju zašto je taj... Osim što je strogo službena tajna. Nije nikakva tajna. Pa složite, ako je Wikileaks uspeo da objavi najveće tajne, pa i ovo nije neka velika tajna koja je bila toliko...
čuvana. Dobro, naravno da možete da se javljate i da učestvujete u našim pričama. Mi ćemo da se posvetimo prevashodno priči u Americi o gospođi Clinton. Da. Koji naš narod nešto preterano ne simpatiše, moramo to da kažemo, zbog svega što se događa. Ona se čak i hvalila. Nesmotreno ili smotreno ili namerno, predizborno, ko zna zašto i kako, tek izjavila je da je ona zaslužila ta što je Srbija bombardovala i da se time ponosi. Stržu li tu izjavu? Pa nisam čuo baš tu izjavu, ali tako nešto otprilike pričala. Koketira s tim. Političari iskreno rečeno pričaju stvari koje tog trenutka ocenjuju da su za njih povoljne, ne razmišljajući da li će to kroz određeno vreme zaista biti tako. Ali kad ste me podstakli o tome koga ko podržava, ja bih hteo da nešto kažem, nekoliko reći o našoj dijaspori koja je u tom pogledu zaista izuzetno interesantna. Ajde. Ja znam tamo godinama koliko sam živeo da su većina tih naših ljudi podržavala republikance. Međutim, sada sam uspeo da podelim tu podršku na nekoliko grupa ljudi iz određenih razloga. Recimo, oni stari emigranti, politički emigranti koji su pobegli zbog takozvanog komunizma, progona od strane komunističkog režima, oni su listom za republikance zbog toga što smatraju da su demokrate socijalisti, oni su listom protiv komunizma i zato oni glasaju za republikance. Ovi novi ekonomski emigranti su zaista jako čudni. Glasaju za republikance zato što ti republikanci su za manje poreze. I umanjuju poreze, ono kažu, ja plaćam onda manji porez. Oni su protiv povećanja poreza, iako jedan deo njih prima socijalnu pomoć upravo zbog toga što se plaćaju porezi. I jedna nova kategorija ljudi koji su sada, ja ću to vrlo iskreno reći, razgovarao sam sa velikim brojem naših ljudi tamo, oni kažu mi podržavamo Trumpa. Zašto? Jedna grupa podržava Trumpa zbog toga što smatraju da je on, kako bi rekao, užas za Ameriku i da će na izvestan način učiniti štetu Americi. Oni kažu... Pa se raduju. Pa se raduju. Iskreno rečeno, raduju se. To je naš čovjek. Kaže, raduju se, neka oni iskuse ono što smo mi iskusili. Gde god da smo, mi smo takvi. Dakle, to je to. Da, to je jedna grupacija. Jedna grupacija. Pa to, upravo to, kaže... Oni su nas bombardovali i demokrate i prema tome mi ne možemo za njih da glasamo. Pa to je isto to, otprilike iz inata, samo što ovi otvorenije kažu, dobro, bombardovanje u redu, ali je važna stvar da evo čitav svijet je protiv Trumpa i Americi će biti lošije nego... A što? Ne znam, mislim, zašto, ali evo, to je to. To nije dobro, ako je Americi lošije, nema će biti još gore, mislim. Pa jeste, ali znate kako... Spojenih sudovi su tu. Ne moguće. E, znate šta, ajde sad da vi... Bilo je poziva, bilo je poziva, jeste. Vidite tamo onu lampicu? Vidim. E, to znači to. A vi ne vidite, ali znači da ste tu. Izvolite. Halo. Da, slušamo vas. Dobar dan, zovem iz Študgarta, iz Nemačke. O, dobar dan. Nešto da pozdravim vas i vaše gosta. Nemam nikakvu namjeru da bilo koga napadam ili uvredim. Dobro. Ali moram da kažem gospodinu Daviniću, ako je 1% istinito od onih afera koje su oko njega vrtile, previše. Je li tako, 1%? Previše je i ne bi trebalo da se pojavljuje više u javnosti, ako je samo 1% istinito. A ako nije? A ja kažem, ako je istin, 1%. Da čujemo da li je... Jer ima naša, dozvolite mi, mora, neću dužiti. Ima ona naša, gdje ima dima, ima i vatre. A, to je tačno. I ništa više. Je tako. Puno vam hvala i ništa više. Niste rekli kako je vreme u Nemačkoj? Pa tako, izdržljivo, podnošljivo. A Merkel? Pa Merkel je tamo gdje treba da bude. Gde je? A tu vi ste za to, da ona bude tu gde jeste? Pa ja nisam rekao da sam, ja kažem ona je tamo gdje treba, jer ja o tome kao stranac ne odlučujem. A ste tamo još uvijek stranac? Kod nas, samo u Srbiji stranci odlučuju, znate, a u Nemačkoj odlučuju Nemci, a ne stranci. A ja sam jedan od stranaca. Šta ste vi u Nemačkoj? Molim? Šta ste vi u Nemačkoj? Kako mislite šta sam? Ste stranac, imate nekih pasoš njihovo, zelenu kartu, šta imate? Ne, ja sam stranac, ja sam tipično njihov Ausländer. A, vi tamo radite, dobro. Tako da ja u njihovoj situaciji, to samo kažem, kod nas mogu Ausländer i stranci da odlučuju, ali ovdje ne. Ne mogu. Ovdje ne mogu, puno vam hvala. Čista demokratija, odlično, čuli smo to. Hvala vam puno.
Pa mislim, teško je odgovoriti na ovo pitanje. E, vidite šta radi mediji, jel vidite sad? Da, jeste, to rade mediji, ali to je otprilike kao ovo što smo govorili o Trumpu. Ajde iz inata da bude loše ovdje, recimo, gledalac, ja uvažavam njegov mišljenje, naravno, ali on to uslovno kaže, ako je 1%, onda je to... Da, onda to nije u redu. Međutim, gdje taj 1% još nismo ustanovili. Sudovi su doneli 6 oslobađajućih presuda, sad jedino ako ne vjerujemo u taj naš pravosudni sistem, pa kažemo taj... Ajde se dogovorimo nešto. Da ne znam, se slažete vi, gospodine Daviniću, da mi, kada se to nekako u jednom trenutku privede kraju, da dođete jedan puta, ali samo tome da se posvetimo, pa izvolite sve što imate, ali molim vas argumentovano. Dakle, ako imate nešto, ne možete nam pokažete, ali možete da pošaljete. Pošaljite neke papire, neke dokumente, jer ja obično volim da pitam odakle vam to. Nisam mogao ovog gospodina sada da pitam, ni on ne zna. Ni on ne zna o čemu tačno priča, ali je načuo nešto. Da. I sad kaže, digla se velika frka, pa ako je 1%, onda ne valja. Ako nije, ali šta ja pitam, šta ako nije. I nije to tema danas. Da, to hoćemo da istražimo. Važe, kako da ne. Se slažete? Da, apsolutno. Obećavate? Uskoro. Eto, uskoro. Ajmo, Boga mi dalje, počelo je oštro, tako treba. Dobar dan, izvolite. Odakle vi zovete? Odakle zovete? Alo, dobar dan. Dobar dan. Evo, ponovno gospođa iz Nemačke. Sinoć sam noćas u internetu našla. Samo da vam kažem naslov koji je napisao i izjavio Olaf Ilnau. Da li vam to nešto govori? On je bio u Jugoslaviji nekad diplomata u Beogradu. On je objavio u internetu, kaže, ja ću na nemački pa ću vam prevesti. Der Balkan wird ein blutiges Comeback erleben, weil es Amerikana so wollen. Znači, Balkan će ponovo da se vrati u rat i u prolivanje krvi, pošto to Amerikanci žele. Aha. Da li ste razili? Sve sam zapisao. Balkan ide u rat zato što to Amerikanci žele. Sad još jedno što sam našla. Robert Baer, to vam je Robert B-E-R. Robert Baer. To vam je nekadašnji CIA agent. On je izjavio, isto mi internet ima ga, kaže, a Jugoslavija je... Isto na Nemačke, ja ćemo odmah predati. Jugoslavija je namjerno razrušena, jer su to želeli Amerikanci. Znači, šta da vam kažem, kad nekadašnji CIA agent to kaže. E, hvala vam. I kad govori da će početi tamo plan da se rat napravi na Balkanu. Čuvajte se, držite se, svako dobro, puno pozdrava, dosta, evo šta on nam kaže. Jasno, doviđenja. Hvala vam, draga gospođo. Ne znam da smo da vas pošaljem poljubac, možda neko može da gleda tamo pored vas pa da shvati pogrešno. Ali hvala što se javljate povremeno. To su sve naši saradnici. Dakle, da, pa kako da ne. I kaže, ja sam ih zamolio da nam povremeno kažu, pogotovo neka turbulentna vremena, ne samo vreme političko, nego i vreme, znači da vidimo da li pada kiša, zaista, bukvalno. Da. Čuli smo i taj neki izvještaj. Zašto Balkanci, čujete ovo sada? Da, čujem. Pa kako vi sada ovo komentarišete? Pa, upravo... Tu sada žena iz Nemačke, malo pa smo čuli za gospodina koji također nešto imao da kaže, iz Nemačke. Jeste. I sad vi odavde iz Beograda, iz Srbije, kako komentarišete? Pa ja komentarišem isto tako kao što je ovaj gospodin iz Nemačke rekao u pogledu ovaj mene. Čitao je nešto iz novina, ne zna sve detalje. Ako ima 1%? Da, ne, ali on, mislim, čita novine i kaže možda i ima. Pa evo, ja imam novina ovdje. Mislim, on prejudicira stvari. Ali pazite da vam kažem, to je isto ovo. Daju ljudi razne izjave i onda mi se zakačimo za to i kažemo pa to su ozbiljni ljudi, verovatno je to tako. Ali gospođa se dugo javlja i uvijek je konsekventna, Boga mi, vrlo kritična kada je to tamo u pitanju. Da vam kažem, nije nemoguće da dođe do sukoba. Ali ako pogledate konkretnu situaciju u našoj zemlji i u regionu, naravno postoje određene tenzije. Međutim, uslovi da do tako nečeg dođe ne postoje ovdje kod nas koji bi zbog nas stvorili jednu takvu situaciju. Ja ne kažem da ona ne može da bude nametnuta s polja. Međutim, u ovom trenutku, uzimajući u obzir i snagu koja je Rusija nedavno pokazala i interese koje Rusija ima na Balkanu, ja mislim da tu postoji jedna ravnoteža uticaja koja sprečava da dođe do destabilizacije situacije, pa makar to neki želeli. Ja uopšte ne sporim da neki to žele. Na toj žici se usporno kretao maršal u svoje vrijeme Josip Broz. Jeste.
Na toj žici koja je bila rastignuta između istoka i zapada, to se sećamo svi. Jeste, držeći dobro odnose i sa jednima i sa drugima. I to je ono što u ovom trenutku... Je to sad neka slična situacija? Pa ja mislim da jeste. Mi gradimo, pa na kraju kraja i on je gradio izuzetno dobro odnose sa zapadom. Jer je odatle dobio velike kredite, pomoć, finansijsku pomoć i izgradio je ovde visok standard života. Ali je kada smo... Posle Staljina normalizovali odnose sa Rusima, imali smo dobre odnose. Odnosno ste i migovi. Jeste, onda smo se naoružavali sa njihovim oružjima, primali smo pare od zapada. Tako da je to bila jedna jako dobra... Tako da je dobro. Ja vidim sada da ne bih ja to poredio, da ne bih uvredio nekoga da sad da neko kopira Titovu politiku, ali situacija naša geostrateška je takva da vas navodi na to. Pa vole li vi Titovu politiku ili ne, ona situacija je takva da smo mi prinuđeni da idemo tim putem za Nemačka, sada. Nemačka i beše jedan domaći gledalac. I sada da čujemo, dakle, vi zovete. Halo. Halo, dobro. Dobar dan. Pozdrav našoj televiziji. Hvala. I uvažavanje prema pravom gospodinu Daviniću. Dobro. Jednom emancipanom čoveku, staloženom, mirno, ne ulazi u glupe te polemike i čačeve, nego da nešto kažem na ovu temu svetske situacije. A odakle zovete? Iz Beograda. Iz Beograda, dobro. Ovo što se dešava je vreme svetskih ratova, ali čovjek je osvojio atome i napravio je opasno oružje, atomske bombe, koje mogu igrom slučaja da rasture ne samo ljudsku vrstu, da je upropaste nego celu planetu, a da taj način isuče sistem i galaksiju, ovu našu Mlečni put. Znači, šta treba uraditi, evo moje razmišljanje, ne kaže vaš gospodin, jedino rešenje u ovoj situaciji kakvo jeste gde ljudi, ljudska vrsta živi na bazi čopora. Šta su države? To su čopori. Dobro, ajde, nemojte širite sada. Ne širim, ali poenta... Da čujemo pitanje ili kraj? Izaći će poenta. Znači, šta ja predlažem? Šta? Da na neki način se desi, bilo kako, šefovi velikih država, najmoćnijih ekonomskih vojno, da sedu u jednu prostoriju i da kažu: hoćemo da napravimo ove planete raj, a ne pakao. Znači, treba doneti ustav, planetarni ustav. Izvinite, koliko imate godina? Ja sam, što kažu, iskusan čovjek, 75 godina. Koliko? 75. Jel sve da vas pitam nešto? Izvolite. Jel verujete mi još uvijek u Deda Mraza? Ne, čekajte, nemojte sad da kažete ovo je utopija. A moram da vas pitam kad kažete da se svi oni sednu u jednu sobu i da se dogovore da hoće fenomenalnu planetu. Pa što se to... Čekajte. Pa moćne države na ovoj planeti mogu da urade sve. Pa ste, sastanu se oni. Pa će... Ali nije im tako nešto na dnevnom redu. Nije im to na dnevnom redu, nažalost, dragi prijatelji. Pa kako nije? Pa to je bita. Pa jeste, to vi mislite, to ja mislim. Verovatno gospodin Davinić. Da pitam gospodina Davinića šta misli na tu temu, kako srediti planetu Zemlju. Ajde da čujemo. Evo, hvala vam, interesantna priča, da čujemo. Sa zadovoljstvom da odgovorim gospodinu koji je tu negde moja generacija. 75, da. Jeste. U najboljim godinama. U najboljim godinama, apsolutno. Pa mislim da, dobro, on je idealista i želi nešto jako pozitivno, jako dobro. To se nekad zvala utopija, čini mi se. Dobro, ja nazovem to idealista. Vi ste, lepo vas je okazano, nežan, taktičan. Međutim, ima tu nečega. Evo, pogledajte i naslove novina. U pojedinim novinama, ali piše u pojedinim novinama da će Amerika i Rusija zajedno da uđu u borbu protiv ovoga ISIS-a, protiv ove islamske države. To je nešto što se nije desilo za zadnjih od kraja Drugog svjetskog rata. Oni sada razgovaraju. Putin je razgovarao sa Obamom nekoliko puta u zadnjih ovih par meseci. Kerry opet odlazi u Moskvu na razgovor sa Putinom. Lavrov se sastavio sa njim u Ženevi. Znači, dve velike sile su shvatile da u suštini one mogu da održavaju ravnotežu između sebe koliko god hoće i ravnotežu zastraživanja, ali ima razno raznih drugih neodgovornih ili, kako bih rekao, kriminalnih ideologija koje ne vode računa o svetu, nego vode o svojim interesima. I sada, čini mi se, došao trenutak da su oni shvatili da se ta zla u svetu mogu jedino
neutralisati zajedničkom borbom dve najveće sile, a moram da kažem da je tu negde i Kina koja je izrazila vrlo pozitivan stav u pogledu rešenja, političkog rešenja problema u Siriji. Ali mogu ja vas da podsjetim da smo mi pre jedno 3-4 meseca u ovoj vašoj emisiji govorili o tome kako će se stvari razvijati u Siriji, kada smo konstatovali, iako je to bilo daleko od toga da su svi to mogli da vide, ali smo mi to analizirali i rekli da će Amerikanci i Rusi da se dogovore i da nađu zajedničko rešenje za Siriju i da oni o tome već razgovaraju. Evo tog rešenja, ja mislim da će oni ići u federalizaciju te Sirije, to je jedin način da se stvari... Da, pa je federalizacija, to će biti neka federalna država. To Rusi neće reći da se podeli, Amerikanci će reći da su se podelili. Da, pa. Svako je svog ugla za svoje birače. Jeste, tako je. Ali idu sad naslovi ovako. Da li je Putina, posljednja događanja, znači Putin naredio hitnu evakuaciju, odnosno po izmeštanje, ne mu kažem povlačenje, ne povlači se neko, nego izmešta, vraća. Nego izmešta, vraća, tako, ajmo to da kažemo korektno. Da li je nadmudio u tom smislu Obamu, pa onda posle toga ide niz natpisa šta stoji za odluke Rusije o povlačenju iz Sirije. I sada se tu proziva i Asad da konačno se privoli, da se tu organizuje neki demokratski izbor i pa da se tu nešto u tom smislu desi. Međutim, ona kaže novi šok iz Rusije od juče. Putin naredio, nastavio se vazdušni udari na džihadiste u Siriji i sad neko se javlja i sad ćemo da stavnemo ovde. Dobro, pa ćemo da odgovorimo. Otvorili smo temu i samo da čujemo sada vas. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ja bih se vratila malo za ove svetska i ratna zbivanja. Plašim se. Samo to mogu da kažem. Ne znam, vrlo je ozbiljno po meni, moje skromno mišljenje. Sad, jedan gledalac je, u stvari ne jedan, nego većina gospodina Dikovića, što ja znam, činjenica po meni je da je bilo napada u štampi. Međutim, sve oslobađajuće presude nisu tako propraćene kao što su bili napadi. O kome govorite samo? Molim? Rekli ste Diković. Ne, Davinić. Davinić, pa pardon. Diković je aktualni, pa... Gospodin Proslav Davinić. Da, izvinjavam se, ja to dobro znam, nego... Ne, da budemo precizni. Da, Davinić, gospodin Davinić. Izvolite. Međutim, kažem, nije sve to propraćeno medijske, ova naša takozvana nezavisna štampa. Čast rijetkim, zaista, dobrim novinarima, koji se ne mogu ni čuti. Tako da je on uskraćen. Eto, mi ne znamo, svi su kod nas posuti. Pa nije zanimljivo. Molim? Pa kažem, izgleda da im to baš nije zanimljivo puno. Pa trebalo bi da bude, jer su to vrlo, vrlo ozbiljne stvari. To na kraju krajeva, što je manje šteta po nas, a velika šteta po gospodina, košta građane. Jer čovjek će vjerovatno da dobije naknadu iz budžeta. A gde je tu već šteta moralna koja je čovjeku nanesena, mislim, pretpostavke za sve, ne samo za gospodina Davinića, nego za sve koji su optuženi tako olako od naše takozvane političke elite. Evo sad ja, ako imam vremena, ako mi dozvolite. Ajde još malo. Zadnji aktuelni događaj u Libiji, kad je premijer rekao da on zna tamo nešto slučajeve, neke koji su se dešavali u pozadini, to je strašno. To je meni neozbiljno, bezobrazno, neozbiljna izjava sa vrlo visokog mjesta. I to mi nikad nećemo. Nikad nećemo saznat da on do kraja, jer on ne smije, to je državna tajna, more. Ali ubacio je ogromno zrno sumnje kod građana. Sad, da li je to protiv Dačića i njih, to su njihovi problemi, međutim, stradaju građani. Recite mi, dakle ste vi? Molim, ja zovim iz Beograda, međutim, zbog akcenat vas buni uvijek, pa me pitate, ja sam iz Beograda. No, odlično. Hvala što ste zvali. Molim, prijatno. Hvala, prijatno. Prijatno. Ajmo sad nekoliko, ima tu stvari tri teme. Tri teme, pa ne znam koju. Ajde prvo ovo lično. Pa tačno je, znate, kada mislim, mediji nemaju interes da donose dobru vest. Loša vest je dobra vest. I ona prodaje. Tako je, nažalost, kod nas i posledice toga su takve. Ali evo, mi smo se dogovorili, ja mislim da smo se dogovorili, kada se završi ovaj zadnji postupak, onda ćemo staviti na tanjer sve, odnosno na sto stavit ćemo te, pa ćemo onda govoriti. Što se tiče krize u svetu i gospođa se boji posledica koje bi mogle da nastupe, naravno, mi koji se bavimo analizom i
kako bih rekao, stručno poznajemo tu situaciju bolje. Ja mislim da je nastao prelomni trenutak gde, volili mi to ili ne, ipak Amerika i Rusija su se sporazumeli jer su konačno shvatili da ono što se dešavalo u svim ovim zemljama i u Libiji, u Iraku, u Afganistanu, u Siriji, na kraju krajeva, ne vodi nikuda i da su protivnici tako organizovani. Jer u suštini vi nemate tamo organizovanu vojsku koja ima neku, kako bih rekao, neki strateški cilj i taktiku u kojem vodi rat. To je ideološka borba u kojoj život ne znači ništa i onda je takav protivnik najgori. Ove velike sile, kažemo uz podršku Kine, koja isto podržava mirno rešenje, došli su do zaključka da moraju zajedno da deluju. Ako te dve sile deluju zajedno, onda svet, kako god ostali svet, on ne može da izazove svetski rat u kome bi morale ove dve sile koje sad sarađuju morale da učestvuju. Tako da ja nisam u ovom trenutku zabrinut da će doći do velikih, kako bi rekao, nemira, nekih ratnih situacija koje bi pogotovo ne koje bi pogodile našu zemlju. Mi smo ovdje za sada bezbedni, zahvaljujući ovoj našoj politici neutralnosti. Dobri smo i s jednima i sa drugima. Znači, s druge strane, vi to sad podržavate taktiku da. I politiku našeg državnog vrha Jest. U tom smislu? Da, apsolutno. Ja mislim da je to, malo pre smo konstatovali, nije važno da li je to neko ranije vodio ili nije, situacija takva da nas tera, da mi tako to uradimo i da je to najpametniji način odnosa sa velikim silama u ovom trenutku. Možda će situacija izmeniti kad uđemo u Evropsku uniju, ne znam, ali u ovom trenutku ta politika je najmudrija i najbolja i najpraktičnija i ona donosi rezultat. Niko nas ne ugrožava u ovom trenutku. Svaka strana bi voljela da mi budemo bliži njima, ali mi očigledno balansiramo i to je jako dobro. Treće pitanje koje je gospođa pokrenula, naravno, ja bih opet to objasnio, možda je premijer je želeo da iznese, da ukaže na probleme koje su tamo postojali u vezi kidnapovanja ovih naših diplomata. Iz emotivnih razloga prosto je hteo da obavesti narod da tu postoji, da je situacija dosta složena. Međutim, ja mislim da je on u svim drugim slučajevima uvijek isticao, ja imam svoje mišljenje, ali postoje nadležni organi koji treba da rade na tome i koliko ja znam ti nadležni organi rade. I opet koliko ja znam... Koliko sme da kaže? On, da. Ne može sve ni da kaže. Ne može ni da kaže sve i bilo bi preuranjeno da on kaže. Međutim, ja mislim da je on s tim svojim stavom, ako tako mogu da kažem, ukazao onim organima koji vrše istragu da oni tu stvar moraju da dovedu do kraja i da izađu sa jednom istinom koja će biti izneta narodu, javnosti i za koju ćemo mi onda znati zapravo o čemu se tu radilo. Ajmo malo nazad u New York, ajmo malo nazad u Washington, ajmo malo nazad u Ameriku. Gospođa Clinton, zanima me taj fenomen. Pričali smo o Trumpu. Da. Međutim, nekako kao kada je čini mi se nekako slična situacija, ne ista, slična situacija kada se događa nešto novo. Sada se događa Obama, prvi Jeste. Crnac u istoriji Amerike koji bi trebalo, pa je to bilo zanimljivo, pa je to senzacionalizma, pa evo ovoga. On postao čovjek predsjednik u dva mandata, je li tako? Jeste, tako je. E sad, gospođa Clinton bi trebalo da bude prva žena na čelu jedne takve sile kakva je Amerika. Tačno, do sada Jeste. Nije bilo žensko ne, nije bilo, nije na toj bilo. Funkciji. Ima to neko, ajde da kažem, možda je breme, možda ne, u liku i delu svog supruga koji je to neslavno radio da. Iz više nivoa kad čovjek posmatra njegovu delatnost, Boga mi ne može se podići baš nekim odlukama i strategijom i već bilo čime što je radio za vrijeme svog predsjednikovanja. Koliko nju to opterećuje taj njen suprug Clinton, koliko ne i koliko su je šanse da uspe u toj svojoj misiji za sada mogućoj misiji, ne nemogućoj, je li tako? Slažete? Apsolutno, apsolutno. Opet ste pokrenuli nekoliko pitanja. Pa moramo tako. Da. Odmah komentarišem o njoj kao mogućem predsjedniku ženi.
To nije više problem. Tamo su ti to tabuji, to da, to sad može, ako je mogao jedan crnac, iako pa, ja to. Moram da kažem, Obama je bio jedan zaista izuzetan i bio i je izuzetan političar, jedna izuzetna ličnost i on je u jednom trenutku zaista dobio podršku većeg dela Amerike. Nije više problem da dođe ni u buduće crnac, ni da dođe Kinez. Pa dobro, možda ne Kinez, jedino ako je rođen u Americi, mora da bude rođen u Americi. Prema tome nije žena problem, više nije žena problem. Međutim, problem sa njom je nešto drugo. Ne bih rekao da je njen muž opterećuje sa onime šta je ovaj radio i greške koje je pravio, toliko koliko je opterećuje činjenica da je ona deo, kako se to kaže, establishmenta, da je ona deo tog političkog miljeja koji se nalazi u žiži javnosti već godinama i pomalo u Americi ljudi zaziru od, što se kaže, onog poznatog. Pa na kraj krajeva i mi smo imali ovde promene zbog toga što smo imali lica koja su godinama bila na političkoj sceni, onda smo doveli ovaj nova lica, iako ona nisu potpuno nova, ali nisu bila sa novim programom, dobro. Sa novim programom. Aj sad da vas pitam nešto, izvinjam se, samo da mi ne pobegne misao. Vi ste veoma oprezan i sad učim na delu, a učite, Boga mi, i vi na kako se diplomatski priča. Dakle, ajmo sad ja to da malo prevedem. Dobro. Našim gledocima. Mogu li? Može, kako da ne. Dakle, nju je muž varao. Da. I to vrlo drastično. Jeste. Neslavno se to završilo. Sećamo se Monike Lewinsky, sećamo se svega toga. A šta je bila tu onda gospođa Clinton? Pa bila je prevarena žena. Žena. Kako da vodi Ameriku neko koji je dozvolio da bude tako bezočno varan? Pa jeste, ali postoji... Zato ne može da bude u svesti. I šta ćete vi Amerikanci da radite sutra? Kako ćete da izađete s tim? Sa takvom istinom. Ozbiljno ih pitam. Ne. Ajde, glasamo za... Evo, odgovorit ću. Pa, znate, tamo postoje dve kategorije. Jedna je kategorija prevariti ženu. Druga kategorija je, koja je jako značajna u Americi, oprostiti mužu. Pa je oprostila mužu? Pa oprostila je. To ona kaže? Pa ona kaže da je oprostila i svet misli da je ona oprostila. Pa dobro. Oni još uvijek žive zajedno, imaju, jeli, čerku... Imaju... koja se udala, išla na svadbu, Chelsea i tako dalje. Tako da će ona, ne znam kako bi to kod nas bilo, ali... Čekaj, polako. Znači, ona je oprostila mužu i to je sada nekako... Jeste, to je izbalansiralo stvar. Ona je u stvari zbog toga dobila na poenima, ona se izdigla iznad onog ljudskog, sebičnog, ti si me, jeli, prevario. Ja sam sad povređena i neću više da znam... A da mu ne vrati ona na sličan način kad postane predsjednik? Kad bi ja to sad zaista izneo, ja ne bih mogao diplomatski da iznesem, samo bi to bilo grubo i onda ne bi... Pa naš narod je takav, ja sam deo našeg naroda. Znate, ja stalno nas nešto tu intrigira. Šta bi bilo kad bi bilo? Znate to, ta postavka je fenomenalna. Sigurno, postavka je fenomenalna, ali ja mislim da ona... A ja mogu drugačije da vas pitam? Da. Ta ista gospođa Clinton, da sad premestimo situaciju u Srbiju i da sad neko da se na ić preziva, Clintonović... I da je u ovakvoj situaciji, da li bi imala ovde šanse u ovakvoj postavci stvari sa našim narodom? Pa ne znam, zaista mi je teško da odgovorim. Pa čisto vas pitam. Mislim, ajde da obrnemo ovako. Ajde. Ja mislim, kad bi se utvrdilo za supruga tako nešto... On bi bio heroj. Ja mislim, on bi bio heroj. Nekirica. Ne bi ga možda javno slavili, ali bi svi ga potajno... A onaj mučenik, divni čovjek, kako se zašao nešto je na grebusi zbog nekih fotografija što smo našli na nekim Havajima, kandidat predsjednički... A da. Pomozite mi. Pa ne znam, zaboravio sam njegov ime, ali jeste. Da, tako nekako, ali... Nije bitno, ali to kod njih drugačije funkcioniše. Drugačije funkcioniše. Dobro su bile dve fotografije s nekim staretama i završili smo kampanju. Završio je priču, tako je. Dobro, neko od poduže čeka, izvolite. Halo. Da, izvolite. Dobar dan, nešto. Josip Pomunović ovdje iz Beograda. Pozdrav za vas i vaše gosta. I me čujete? Da, čujemo vas. Pa znate kako, ima ozbiljnih indicija da gospodin Demić nije nevin u odnosu na tere koje mu se stavlja na tere. Dovoljno je da je kadar Ujedinjenih regiona, čiji je predsjednik Dinkić, stvorio mnogo problema Srbiji i prosto narodnim jezikom rečeno, njegovom zastavom Srbije je opljačkana u dobrom delu. Na, mislite na Dinkića? Samo druga stvar, molim vas. A ne, slabo vas razumemo. Molim?
Preskačete nam. Ne razumemo vas dobro, razumete? Nešto veze nisu u redu, ja slabo vas čujem. Kažem, za vreme gospodina Davinića i njegovih prethodnika, vojska je svedena na nivo civilne zaštite. Zbog čega je to urađeno? Drugo pitanje, zašto je izabrao firmu gospodina Dragića da šije uniforme za vojsku, da smo imali Jumko, kompaniju koja je tradicionalno radila za vojsku i pogotovo šila uniforme? I treće pitanje, da li je tačno da je gospodin Davinić suvlasnik hotela Mosta zajedno upravo sa Dragićem? Jeste. Pogotovo onaj deo za kolače dole. Molim? Šalim se. Ne za kolače, nego da li je suvlasnik hotela Mosta zajedno sa Dragićem? Šalim se. Hvala vama puno na uključenje, jedva smo vas razumeli, ali smo tu negde... Pa dobro, da, da. Ko je to vaše vreme, pre svega? Šta kaže za vreme? Kad ste vi to bili vladar? Pa to je 2004. 2005. godine. Ja sam bio član G17. Međutim, gospodin povezuje mene i Dinkića u smislu šta je Dinkić uradio ovaj meni. To ne može baš tako lako da se poveže. Da. Međutim, s druge strane, on ne zna. To je još jedan zabrinut čitalac, slušalac, građanin, konzument koji želi da pravdu istera do kraja i ja ga u tom podržavam. Međutim, nema potpuno Ali smo se dogovorili, da ne gubimo vreme. Ne, evo samo da kažem. Gospodin Dinkić, ovih 6-7 postupaka, oni su pokrenuti na inicijativu Mlađana Dinkića protiv mene. Prema tome, veze između mene je samo putem toga što me on sudski progonio. Tako da, mislim, o tome ne treba. Dogovorili smo se da ćemo to posebno da pričamo. Da, o tome ćemo pričati posebno. Međutim, on je pokrenuo, šta je pokrenuo, još neka pitanja. Pa sve se tiče. Da, da, pa dobro, sve se tiče. Da ste suvlasnik Moskve, hotela Moskve. Ja u Moskvu, ja pored Moskve prolazim i par puta ste me tamo videli i za vašu emisiju uključili u program. Jesam. Ali sa Dragićem nemam nikakve veze. Takve prirode, Dragićeva firma je dobila tender. I onda sam ja, odnosno moje službe su zaključile sa njim ugovor na zahtev generalaštapa vojske. Jeste, tada. Taj tender nije organizovan u moje vreme, pre mene. Tako da je on samo nastavio se da se on realizuje zbog toga što je njegova ponuda bila najpovoljnija i to je ocenjeno od strane stručnih službi, a ne od strane ministra. Ajmo, imamo još malo vremena. Ja bih sad malo da se vratimo u Evropu. Kad je Evropa u pitanju, da se vratimo ovde, na ovaj teren. U ovom trenutku se događa poseta, ili baš u ovom trenutku, princa Čarca sa suprugom, ili tako? Bili su u Hrvatskoj. I sada imam ovdje jednu ovakvu izjavu. Vučić oštro odgovorio Hrvatima, neću princu Čarcu da pokazujem hrvatski zločine, nismo kao vi, Srbi su gospoda. I sad se tu ponovo nešto malo zaoštila priča, ali ono što je činjenica jeste da nama princ Čarls dolazi ovdje u posetu. Je to zvanična poseta? Pa jeste. Zvanična je čim se viđa. I sad kako gledate, kako vidite sada to? Zašto baš u ovom trenutku, sa kakvim ciljem, sa kakvim posljedicama? Pa treba to svesti na pravu meru, jer ta poseta je dogovarana nekoliko godina, pa bar godinu dana unazad. Tako da ovaj vremenski trenutak je izabran, odavno je izabran i ovo što se sada dešava ne može da se poveže na bilo koji način da je zbog toga došlo do te posete. Ali to ne znači da ova poseta nema značaj, možda i nešto veći značaj, upravo u trenutku kada se odigrava sticajem okolnosti. I to je dobro. Ja mislim, naši odnosi sa Britanijom kao državom su dosta poremećeni u zadnje vreme zbog nekoliko njihovih inicijativa. Na kraju kraja Britanija je ta... Deklaracija o Srebrnici. Britanija zastupa zaista poziciju da Kosovo je nezavisno i da ga treba što pre priznati i uključiti i učlaniti u Ujedinjene nacije. Tako da na tom polju naši odnosi sa Britanijom su neko vreme baš dosta zategnuti. Ne kažem da je zbog toga dogovorena ova poseta, ali činjenica da ona dolazi posle ovog perioda zategnutih odnosa, ja mislim da će ona omogućiti da se stvori jedan pozitivni odnos između nas, jedan pozitivni odnos naše javnosti prema Engleskoj. A nije došlo da nagovara Vučića i ne znam već kako je predviđeni ti sastavci Tomo Nikolića, našeg predsjednika, da
malo popuste u tom smislu, da možda... Pa mislim da to ne spada u njegov domen, da ne spada u domen. Jer ima on takvog uticaja? Pa on ima svoje mišljenje, ali bilo bi totalno neprimereno da on zagovara, da dođe i da zagovara politiku britanske vlade. Oni imaju svog ambasadora, imaju druge načine na koji to rade, ali u tom, mislim, stvara se jedna, kako bih rekao, prijateljska atmosfera. Odnosi se otopljuju, tako da kažem. Što znači da je on možda neka pripremna misija, jeli, sticam okolnosti, koja nakon jednog srdačnog dočeka, jednog lepog prijema, na kraju krajeva on će dobiti ovdje nekoliko vrlo značajnih poklona u smislu knjiga i svega toga, ide u manastir u Kovilju, koji je vrlo značajan sa stanovišta našeg kulturnog i religijskog nasljeđa. Znači, upoznat će se na svem zemlji i stvorit će se jedna pozitivna atmosfera između, da kažemo, Srbije i Velike Britanije, koja će pretpostavljanju omogućiti onda da se sedne tamo gdje treba to da se radi, između predstavnika vlada dve države, da se porazgovara o našim budućim odnosima. Mada moram da kažem da Britanija podržava Srbiju i to apsolutno 100% na njenom putu ka Evropskoj uniji. Tu nema zbora i ona je u tom zaista naš veliki saveznik i doprinosi našem bržem približavanju. Naravno, kako bih rekao, ta negativna strana je ta što oni smatraju da pitanje Kosova treba se rešiti tako kako oni smatraju, putem nezavisnosti. A inače sve ovo drugo u našim odnosima je dobro i mislim da su oni napravili tu grešku što su pokušali sa tom rezolucijom, ali to je prošlo. Mi smo uspjeli da to neutrališemo i mi smo tu izašli sa velikim ovako moralni pobjednici. Vidite, dobro što ste to sada rekli. Često čujemo neke naše gledalce, slušalce koje to dosta kritički posmatruju. Kažu, pa šta su oni uradili? Pa ništa nisu uradili, mislim na vladu. Da. Pa šta sad? Međutim, da se stalno nešto događa, događa se da je to vrlo jedna precizna igra koja mora da se vodi veoma, veoma pametno. Absolutno. Jeste, da se stalno to nešto balansira. Jeste. Balansira se, što da ne. Tako. To je politika, diplomatija. E sad, ja ne znam šta da radim. Imamo uključenje, imamo vremensku prognozu. Ajmo kratko, ljubim vas, minut, ako možete to spakujete u minut i pitanje i komentar, pa da idemo dalje. Izvolite. Ako ne, idemo na vremensku prognozu. Valjda smo odgovorili na sva pitanja, pa ljudi nemaju šta više. Dobro, da... ne znam, ali sam rekao za malo režu da idemo na vremensku prognozu. Ako su ne čuli, onda će to i da... Sponzor vremenske prognoze, saobraćeno preduzeće Lasta. U Srbiji vreme danas sumereno, oblačno i sveže sa sunčanim intervalima, dok će na jugoistoku biti promenljivo oblačno, ali uglavnom suvo. Krajem dana u svim predelima smanjenje oblačnosti, pa su toku večeri i noći očekuje vedro, ali hladno. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, u Košavskom području povremeno jak, a na jugu Banata i u Donjem Podunavlju sa olujnim udarima i preko 70 km na sat. Vetar će uveče biti u slabljenju, maksimalna temperatura od 8 do 12 stepeni. U Beogradu danas umereno oblačno sa sunčanim intervalima, krajem dana smanjenje oblačnosti i u toku večeri i noći biće vedro i hladno. Duvaće umeren do jak jugoistočni vetar, uveče u slabljenju, maksimalna temperatura 11 stepeni. Narednih dana jutro će biti hladna, ponegde sa maglom i slabim mrazom. Tokom dana pretežno sunčano i malo toplije. Maksimalna temperatura kreteće se uglavnom od 10 do 15 stepeni. Biometeorološke prilike mogu biti nešto povoljnije za hronično obolele i osjetljive osobe. Izvestan oprez se savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima i asmatičarima, naročito jutarnjim satima. U Košavskom području izražene tegobe su moguće kod osoba sa osjetljivim nervnim sistemom. Mogući su glavobolje i promenljivo raspoloženje. Dobar dan, Lasta, je li tako? Izvolite. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Lasta danas 16.3. vozi po redu vožde koji važi za radni dan, što znači da će biti uključeno 539 vozila, planirano 5348 polazaka. Do ovog uključenja, prema pristiglim informacijama svih naših dispečerskih centara, saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnjenja. Za danas nismo predvidjeli bez polazke. Što se međunarodnog polazaka, danas ćemo ispratiti Amsterdam, Pariz, Prag, Bratislava, Lion, Milano, Beč i Linz, a dolazi iz Linca, Ljubljane, Splita, Ciriha i Rijeke.
dodatne informacije o polasima, dolasima autobusa kao i cenama karata. Naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 334-8555. Dežurna ekipa Infocentra svim vašim gledalcima želi prijatan dan, putnicima i voznom osoblju sretan put. Toliko za ovo uključene, srdačan pozdrav iz Infocentra Laste. E, hvala vama puno. Sada moram da ono moje upozorenje, daj Bože da jednu nesreću predupredimo na ovaj način, ja bih bio najsrećniji čovjek na svetu. Molim vas, obratite pažnju u saobraćaju, molim vas, svežite se, upalite svetla da bi vas bolje videli. Nema to veze sa tim da li bolje vidite, kaže čovjek, kaže pa upalim svetla pa šta ne vidim ništa, isto mi je kao, pa nije vas treba da vide. Dakle. Da vas primete, da vas ne bi neko udario, tako da vas vide i dete na putu kada prelazi ulicu. Kada imate upaljene farove, bolje će da vas vidi. Ovako možda da vas uopšte ne vidi. Znate, to je zbog toga. Vežite se, naravno, i dajte te proklete migavce na vreme. Nemojte da prođete, pa onda da upalite. Ko ima nešto od toga? Pogotovo što skreću levo. Čekamo uredno. On skrene levo i ne da migavce, onda dođete do... Svašta ti dođe, jel da? Međutim, mi smo jedan fini narod i to samo u sebi zadržimo i ništa ne kažeš. Jel da? Da se vratimo i našim pričama. Izbori sada u Americi, ali boga mi izbori i ovde kod nas. Jeste. I pre svega da vas pitam, gospodine Daviniću, da li ste bili iznenađeni odlukom premijera da uopšte raspisuje te izbore, jer i on se dosta dugo kolebao u smislu da je govorio, ako to usporava Srbiju koja je ušla u neki ritam, u neki pokrenuo se taj točak koji je jako teško bilo pokrenuti, gurnuti, da krene, uopšte da se pomera, ipak je raspisao te izbore. Kako komentarište sve to? Pa vrlo jednostavno. Ja ću ponoviti ono što sam rekao u vašoj emisiji. Ja ću vas podsjetiti da smo 10 dana pre toga upravo razgovarali o tome, ali smo i pre toga govorili kad smo rekli da nije bilo oportuno da se izbori raspisuju i on ih nije raspisao. Ali smo u ovom drugom razgovoru rekli da su se stekli uslovi da se ti izbori raspišu upravo zbog toga što sam ja i vi, a i na kraju premijer na prvo mesto došlo do zaključka da on neće usporiti, da izbori neće usporiti reformske procese, a s druge strane da će možda i njih ubrzati. Jer iskreno rečeno, došli smo u situaciju gde treba donositi neke teške odluke. Te teške odluke je bolje doneti ukoliko vlada ima novi mandat. Zna se tačno koje su te odluke i koliko će one biti teške. Ako vladajuća stranka dobije poverenje naroda, onda može i zna se da mora te reforme da izvrši na jedan rigorozan način i ona to onda radi sa punim znanjem da ima podršku naroda. Tako da ja mislim da je to dobro u ovom trenutku, jer ćemo osjetiti gde narod stoji, gde javno mnjenje stoji. To mora da se uradi bolje pre nego kasnije, jer će nam biti bolje pre nego kasnije. Došlo je do nekih sada, kako to kažu, reunions. Da. Ujedinjenja onih koji su se lepo i uredno razjedinili, ne tako davno. Mislim pre svega na gospodina Čanka Tadića i gospodina Čedu Jovanovića. I sad idu zajedno. Sad ne znam, pročitak negdje da je Čanak kada odustao ili nije. Tek, ko će sad parirati premijeru Vučiću još uvek, sad tehničkom premijeru, jel? Da. U toj priči i druga stvar, pronašli su se neki glasovi da se unutar same Srpske napredne stranke neki nezadovoljnici koji su sebe nisu pronašli ponovo na toj listi za parlament napustili stranku. Kako gledate sad na to? Znači na tu neku vrstu previranja unutar same Srpske napredne stranke, odnosno... Šta očekujete kao konačan rezultat tih izbora? Pa, pre svega to previranje uopšte ne bi trebalo da zabrinjava i nije uopšte čudno, jer je Srpska napredna stranka okupila veliki broj ljudi, što znači da tamo postoje ljudi sa različitim ličnim interesima koji ne moraju da budu u skladu sa onime šta Srpska napredna... Dobro što se malo zatreslo, da se vidi ko šta misli. Tako, pa ja mislim, iskreno rečeno, da nije loše da se pročiste redovi. Je tako? Pa u bilo kojoj stranci, a pogotovo u ovoj koja je toliko brojna i koliko moćna. I da se jednostavno okupe oko nečega što je svima prihvatljivo i što svi žele kao dobru stvar. Nismo stigli sve da kažemo, ali sad idu vesti.
I družit ćemo se ponovo. Putujete sada? Čuo sam da... Jeste, putujem ponovo. Idem na jedan međunarodni sastanak gde će se raspravljati o bezbednosnim prilikama u svetu, na Balkanu, tako da... Sa novim vestima nas očekujemo, gospodine Daviniću. Hvala lepo. Idu vesti, a onda nam doktor Dašković dolazi. Pričat ćemo o vezi periferne cirkulacije i dijabetesa. Spremite se da postavljate pitanja u tom smislu.